Veliki pozdrav za sve koji me pratite. Danas malo drugačiji video s obzirom da ne snimam iz svog stana u Frankfurtu. Trenutno sam na odmoru kod kuće i pošto je završen Wimbledon, meni je eto, palo na pamet da snimim jedan video s obzirom da je ovog leta već 29 godina od kada sam prvi put uzela reket u ruke. Dakle, to je bilo 1990. godine, bože koliko sam matora, i već 29 godina od kada sam naučila jednu vrlo važnu lekciju. Dakle, moj trener, teniski trener, mi je dao recept za ceo život. Naime, radi se o tome da kada sam počela da treniram tenis, dakle ja sam tada imala 8 godina i videlo se tu da, naravno, dete koje nema talenat, prosto to je tako kako je. Međutim, moji udarci su bili sasvim solidni, da ne kažem dobri, u momentu kada on postavi moje telo onako kako treba da stoji. Međutim, problem je bio što ja koordinaciju pokreta, ruku i nogu, nikako nisam mogla da usaglasim. Dakle, kada krenem da radim forehand, na primer, sad kada krene leva noga, leva noga prema desne, ispred desne noge, je li tako? Desna ruka, znači, isto kreće da radi ovaj, šta treba da radi. Međutim, ta koordinacija pokreta nikako nije mogla da se usaglasi. I to je tako trajalo jedan trening, dva, tri. Čovjek je izgubio živce i rekao mi je da ja moram jedno 50 puta da napišem rečenicu, ali to nije bila jedna rečenica tipa danas je lep dan. To je bilo, dakle, kod forehanda, leva noga ide ispred desne noge, u tom trenutku desna ruka ide gde treba da ide, udarac je ispred tela, zamah, udarac, izmah i tako dalje. Dakle, to nije bila jedna rečenica, to je bilo 5-6, i da ja to napišem 50 puta. Naravno, ja sam to napisala 40-ak otprilike, misleći da on to neće da broji. Međutim, kada je on video šta sam uradila, rekao je da napišem još 150 puta ili više neću moći da treniram tenis. Zamislite sada 150 puta da napišete jednu rečenicu koju stvari sadrži 5-6. Tako je bilo, znači, za forehand, tako je bilo za backhand i što se tiče servisa, tu sam ja, mislim, trebala napišem jedno 100-tinak puta, ali servis je onako bio dobar, falilo mi malo snage, ali tehnika nije bila loša. Poenta cele priče je bila da kada sam, dakle, ja sam jedina, ja mislim, u istoriji tenisa koja je imala svesku za domaći zadatak, dakle za pisanje i za da, domaćeg zadatka. Nakon toga moj mozak je naterao telo da počne da reaguje tako kako je reagovalo. Odnosno, posle samo nekoliko treninga dodatnih, ja sam jednostavno uspjela da usaglasim koordinaciju pokreta. Poenta cele priče, ono što je on uradio, ono što radi ergoterapeut uglavnom, to je da naterate mozak da sluša telo, odnosno da trenirate mozak. Kako se trenira mozak? Dakle, vi imate milion tehnika, učenje ovako, učenje onako, trening ovako, trening onako. Ono što ja koristim i što meni koristi već 29 godina od tada, znači, je da koristite papir i olovku. Znači, papir i olovku, i ako ne možete nešto da zapamtite, ako ne možete nešto, čak i telo svoje da naterate da nešto radi, kada nešto radite praktično, kreativno i tako dalje, jednostavno pišite. Pišite po 100 puta, po 200 puta, po 500 puta. To se odnosi isto i kada sam govorila uopšte o jeziku, o nemačkom jeziku, kada ne možete nešto da zapamtite, jednostavno uzmite, kupite one papire formata A4, ono veliko pakovanje, i pišite, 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 pišite. Primećujem da i deca, evo sada u mojoj okolini, jeli, sve manje i manje koriste papir i olovku. Dakle, vi možete da čitate. Ja sam, recimo, imala drugaricu koja je pisala na času i posle toga prepisivala u drugoj sveci da to bude onako lepo. Meni je to bilo čudno, ja to nikad nisam radila u životu tako. Međutim, prepisivanjem ona je također svoj mozak terala da mozak pamti i da registruje neke stvari. Tako da, ovaj, šta se kasnije desilo, mladost, ludost, bilo je tu nekih povreda, ali ovaj, nije to bio razlog zašto sam prestala da treniram tenis, jako mi je žao zbog toga.
Mogla sam da zaradim još neko milionče, ali pošto miliončeta nema, jedino što mogu jeste eto da vam podelim po neki besplatni savjet. I eto kažem, baš sam malo pre bila do teniskih terena tamo gdje sam počela i ona je neka nostalgija. Setila sam se svog trenera, setila sam se svojih početaka i setila sam se stvari da eto neke stvari kada naučite kao mali, kad imate profesionalce u svom timu i oko sebe, oni vam daju recept za ceo život, a taj recept sam ja danas podelila sa vama. Toliko za danas, nadam se da sam vas motivisala i da sam dala neke ideje za u buduće, znači za neke vaše buduće projekte, budući rad, tako da ljubim vas i do narednog videa, do neke nove ideje, sve najlepše, ćao!